Poštovani gledaoci, dobroveče. Dobrodošli u još jednu emisiju u Pravom u centar. U večerašnjoj emisiji bavit ćemo se važnom i čini mi se vrlo interesantnom temom. U pitanju su krivična dela protiv bezbednosti saobraćaja. Moji dragi gosti, bit će ljubazni da u jednom momentu emisije govorimo i o prekršajima, samim tim još više razloga da narednih sati 15 budete uz nas. Za početak da pogledamo naš uvodni prilog o večerašnjoj temi, a onda i da čujete ko su moji večerašnji gosti. Dobroveče. Po zakonu o bezbednosti u saobraćaju, u slučaju sudara vozač je obavezan da pomeri vozilo sa kolovoza ukoliko ugrožava odvijanje saobraćaja, ali to može da oteža dokazivanje krivice o nezgodi. Saobraćajne nesreće su svakodnevna pojava na našim ulicama. Nekada je u pitanju samo materijalna šteta, a nekada su posledice tragične. Takođe je tragično to što mnogi vozači ne znaju šta tačno treba da rade i kako moraju da se ponašaju u slučaju sudara. Zato i pojašnjavamo zakonske obaveze. Dakle, član 167 Zakona o bezbednosti saobraćaja kaže da je lice koje naiđe na mesto saobraćajne nezgode u kojoj ima povređenih lica dužno da odmah obavesti policiju ili službu hitne pomoći i da u skladu sa svojim sposobnostima pruži pomoć povređenima i preduzme sve što je u njegovoj moći da spreči nastajanje novih posledica. Ukoliko ste, ne daj Bože, učestvovali u nezgodi sa povređenima ili poginulima, dužni ste da se odmah zaustavite, isključite motor, uključite sva četiri pokazivača pravca i naravno da pozovete policiju. Obaveza vam je da i upozorite ostale vozače o postojanju nesreće i da ne napuštate mesto nezgode do završetka uviđaja, kao i da pružite pomoć povređenima. Takođe, u obavezu učesnika saobraćajne nesreće sa težim posledicama spada i da obezbedi sve tragove i predmete nezgode, kako bi olakšao posao policiji, ali pod uslovom da time ne ugrožava bezbednost saobraćaja. Mnogo veće nedoumice javljaju se kod sudara sa materijalnom štetom i bez povređenih osoba. Da li pomerati automobil pre dolaska patrole saobraćajne policije, da li uopšte zvati policiju ili popuniti evropski izveštaj. Stoga, ostanite uz emisiju Pravom u centar. Čuli ste uvodni prilog o našoj večerašnjoj temi, a sada poslušajte i biografije mojih cenjenih gostiju. Advokat Nemanja Lukić je partner u advokatskoj kancelariji FILA. Rođen je 1985. godine u Sarajevu. Diplomirao na Pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu 2008. godine sa prosečnom ocenom 9.60. Od 2009. godine zaposlen u kancelariji FILA, prvo kao pripravnik, a od 2011. godine kao advokat. U imenik Advokatske komore Srbije upisan 2011. godine. Tokom svoje prakse angažovan je u parničnim i krivičnim predmetima pred sudovima Republike Srbije i Bosne i Hercegovine. Uža oblast interesovanja – građansko pravo. Tečno govori engleski jezik. Nemanja Lukić, gost studije emisije Pravom u centar. Profesor dr. Milan Vujanić, rođen 15.4.1948. godine. Završio gimnaziju u Beogradu, diplomirao i magistrirao na Saobraćajnom fakultetu u Beogradu. Doktor je tehničkih nauka, oblast bezbednost saobraćaja. Trenutna pozicija, šef odseka za drumski i gradski saobraćaj i transport na Saobraćajnom fakultetu Univerziteta u Beogradu. Član je u strukovnim organizacijama Jugoslovensko udruženje za bezbednost saobraćaja, Poslovno udruženje Autoškola, Komora sudskih veštaka Srbije. Milan Vujanić, gost studija emisije Pravom u centar. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče. Impresivne biografije, potpuno sam sigurna da ste vrlo kompetentni sagovornici za večerašnju temu. Evo, ako profesor dozvoljava, zbog samog koncepta večerašnje teme, krenut ćemo od advokata Lukić Nemanje. Dogovor je da krenemo od toga da prvo goste uvedemo u temu, da kažemo koja su to krivična dela koja spadaju u dela protiv bezbednosti saobraćaja, prosto da ih nekako usmerimo šta će to biti u narednih pola sata naš pravac razgovora. Pa evo, ova tema je jako interesantna za sve građane Republike Srbije, za naše gledalce, imajući u vidu naravno da praktično svaki punoletni građanin Srbije ima vozačku dozvolu, samim tim i učesnik u saobraćaju, te potencijalno i učinilac ili oštećeni u krivičnom postupku ili učinilac krivičnog dela. Ono što bi možda ja želeo na početku da kažem, da bi vaši gledalci prosto znali da prave neku razliku koliko je to moguće za ovaj kratak vremenski period, koliko traje emisija, jer ova tema zaista zahteva možda i neku dužu emisiju kako bi se i građani upoznali ili prosto. Seriju. Ili seriju, još bolje, da.
možda seriju sa naslednje, ne baš kao ove sapunice, ali negde 5-6 epizode gde bismo mogli da objasnimo ljudima kako i na koji način mogu da se zaštite u saobraćaju. Pre svega, krivična dela iz 26. glave krivičnog zakonika koja definišu krivična dela protiv bezbednosti javnog saobraćaja su relativno, da kažemo, nova krivična dela. Razlog za to naravno leži u činjenici da je i saobraćaj kao neki oblik komunikacije i prevoza putnika i roba relativno se razvio u drugoj polovini 20. veka. Samim tim i krivična dela iz ove glave su se razvila u toj nekoj drugoj polovini 20. veka, naročito u poslednjih 30 do 40 godina. Ova krivična dela su u nekom ranijem, ajde čisto malo genezu, da napravimo u nekom ranijem vremenskom periodu pre Drugog svetskog rata, naročito bila krivična dela koja su bila regulisana u oblasti imovine i zaštite opšte sigurnosti kako stvari, tako i ljudi, ali su upravo zbog tog, da kažemo, značaja koji su dobili i zbog posledica koje su upravljanje motornim vozilima i drugim oblicima, drugim, kako se kaže, saobraćenim mašinama i sredstvima, dobili su zasebnu glavu u svakom krivičnom zakoniku, kako u Evropi, tako i u svetu. Naravno i kod nas i mi smo relativno, da kažemo, pratili taj trend krivičnog zakonodavstva u Evropi. Danas u Republici Srbiji postoji nekih 8 krivičnih dela koje se bave pitanjem saobraćaja. Za gledaoce su verovatno najinteresantnije onda koje se tiču drumskog saobraćaja. I u toj glavi upravo kao prvo krivično delo predviđeno ugrožavanje bezbednosti javnog saobraćaja. Pod javnim saobraćajem podrazumeva se, to će kolega mnogo stručnije i podrobnije objasniti, drumski saobraćaj prevashodno. I drumski saobraćaj i ovo krivično delo iz ugrožavanja bezbednosti javnog saobraćaja može da učini svaki učesnik u saobraćaju. Učesnik u saobraćaju jeste lice koje na bilo koji način učestvuje u saobraćaju, bilo kao pešak, bilo kao lice koje upravlja nekim motornim vozilom. Sa krivično-pravnog aspekta ova krivična dela su blanketnog karaktera. Šta to znači? To znači da sama radnja izvršenja krivičnog dela, dakle neko protivpravno ponašanje koje određeno lice učini, nije tačno definisano krivičnim zakonom. Ono je krivični zakonik upućuje na primarni zakon koji reguliše ponašanje učesnika u saobraćaju, to je zakon o bezbednosti saobraćaja na putevima. I tu su definisane ono ponašanje koje svaki učesnik u saobraćaju mora da poštuje. Ukoliko... A onda bi, izvinjam se što sprekidam, onda bi u tom slučaju radnje izvršenja ovog krivičnog dela bilo ponašanje suprotno onome predviđeno zakonom. Tako je, upravo. Znači što je ovde krivično? Evo sad se uključuje da utvrdimo. Pa ja sam shvatio da je ovo dinamično, da ne moramo. Znate što je interesantno? Ovo je krivični zakon, a to nisu kriminalci. Znate, vi kad kažete krivični zakon, pa iz oblasti ekonomske oblasti, to je neko je nešto ukrao. Ovo je krivični zakon, ali ovo su obični građani. Da, i ovo su u stvari dela u kojima svako od nas eventualno može da se nađe, što nas ne čini kriminalcima. I sad ima još jedna specifika ovog zakona. Recimo, ja ne znam zakon o restituciji. Nikad mi nije zanimalo. Ništa mi nisu uzeli, ništa ne treba da mi rade i ne interesuje me šta piše. Ali nema toga koji, kad uhvati za kvaku i otvori svoja vrata, svog stana, izjeđe, koji nije ušao u saobraćaj. Znači, sve smo napravili tako da svi građani, osim onih nekoliko malih procenata, dela procenata koji su vezani za postelju u bolnicama, ne znam gde, koji ne izlaze u saobraćaju, oni nisu ugroženi, svi drugi jesu. E sad je čar ovom svemu daje što narod podrazumeva nešto kao logično. Ja ću vam dati jedan primjer, kolega će to možda i bolje da me razume, s tim bavi. Recimo imate ovaj klasičan znak, srećete ga svuda po putu, znak ograničenja brzine i ispod njega na dodatnoj tabli pahuljica, jedna velika. Kad pitate obično građane, pa čak i pravnike kad pitam, sudije, tužioci i tako dalje, oni obično kažu da je to 40 kad pada sneg. A ja se onda šalim pa pitam, je li kad ga ima ili kad pada? Znate, jer kad počne pada još ga nema, pola sata ne može da bude. Ne, ne, kaže, kad ga ima. A ako očistim put, oni kažu onda ne važi. Ali ima ga pored puta, pa kaže onda možda važi. A to znači mogućnost pojave iznenadne poledice zbog leda ili snega. I nikakve veze nema sa znakom iznad. Sa znakom iznad, da. To je prosto takva deonica puta na kojoj je moguće pojaviti. Taj znak ograničenja važi bez obzira ima li ili nema snega. Jedva sam uspio da skinem sa autoputa oznake 60 s pahuljicom, jer kad pada sneg je oni oblačići iz kojih izlaze pahuljice. A ovo nije. Evo, navešću vam još paradokse neke vezane za to. Naselje. To je znak od koga, kad prođete taj znak, važe propisi za vožnju u naselju. Oni su specifični po brzini, po
poštovani pešak i tako. Međutim, ako pročitate definiciju naselja koja glasi izgrađen, zarez, funkcionalno objedinjen prostor, pogodan za život i rad stanovnika, zarez, označen odgovarajućim saobraćajnim znakom, vidjet ćete da mi nemamo naselje iza znaka. Imate Ledinu, recimo prema Pančevu, 2 km pre Pančeva. Tu ne važe jer on ne ispunjava uslove iz definicije. Kumulativno, da. I imate još jedan sada trenutno modern sistem, vožen zaustavnom trakom autoputa u Beogradu. Ne znam da li ste čuli, kolega, kazna za taj prekršaj je od 100 do 120 hiljada, 14 kaznenih poena i najmanje 8 meseci zabrane upravljanja. E sad, šta je meni tu čudno? Od Bubanj potoka do Šimanovaca nije autoput, jer ne ispunjava zakonske uslove definicije. Dve zadnje stavke, ima 5, kumulativna je, znate šta pričam. Dakle, prva, druga i treća su ispunjene. Da ima odvojene smerove, fizički ima. Da ima po 2 saobraćajne trake i zaustavno, ima. Da je ukrštanje sa tramvajskim prugama, prugama i ostalim putevima van nivoa, ima. Da je označeno znakom za autoput na svakom ulazu, nema. Nema na jednom ulazu, je dovoljno da nema. I peti uslov koji ne ispunjava uopšte, jeste da ima potpunu kontrolu pristupa. Znate šta je potpuna kontrola? Da znate ko je ušao, kad je ušao, gde je izašao, gde je ušao, koliko dugo je proveo na autoput, koja je vrsta učesnika u saobraćaju, da li je lako putničko, kamion i tako dalje. Pošto nema ispunjenost definicije, to nije autoput. Jer znate kolike su kazne za to? Rekao sam vam, 100 do 120 hiljada sa najmanje 8 meseci zabrane upravljanja, e to se kod nas u Beogradu primenjuje. Zašto? Meni je objašnjeno, kaže, pa ima znak za autoput. Ne razumem. Dakle, nepoznavanje građana se očituje na taj način što oni plaćaju te kazne. Kao što je, recimo, dozvoljeno obići sredstvo javnog prevoza, kad je pored njega puno linije, govorimo o obilaženju, ne o preticanju. Kao što, recimo, moderno je u Beogradu. Ja vam nabrajam namerno ono što znam da građane zanima. Recimo, imate propis da pešak koji je stupio ili ima nameru da morate ga propustiti na pešačkom prelazu. Sad je to ovako široko jedna tumačenja. Gore, kad krenete od bulevara u Staničkom nizvrdu, posle jedno 30 metara imate pešački prelaz, 4 saobraćajne trake. Vidite sad, kad pešak stupi na levu traku, ja idem ovom trećom ovamo. Da li ja treba da sačekam da vam prođe? Sigurno ne. Jer se smatra da pešaka ugrožavate onda ako on promeni način kretanja zbog vas. Između nas je jedno dobrih 8 metara. A policajac stoji i uslika vas. I sad mene su isto zaustavili, ja pitam u čemu je problem. Nije ovo napravljeno da ja, jer sad treba da izđem da uzmem pešaka za ruku i da ga prevedem preko. Ne znam šta treba da radim. Dobro, taj saobraćajni policajac samo nije imao sreće kad je zaustavio vas. Mislim da je to. I mogu da vam napravim. Evo recimo da je zaustavio mene, to bi mu prošlo bez problema. Tako da samo nije imao sreće. Ono što je važno je da ne samo kroz ovu emisiju, prekratka je i nećemo stići, ali da eto bar otvorimo ovu temu. I evo, najvažnija stvar koju ste vi zapazili odmah na početku je činjenica da nam svima trebaju znanja, ne samo iz ove oblasti o kojoj priča gospodin Lukić, nego naročito iz ove oblasti o kojoj pričate vi, a da prosto ne znamo o tome dovoljno. Nije problem što ne znate. To bi razumio. Pazite, čovjek koji zna da ne zna, on nije opasan. Da, ali mislimo da znamo i onda se u skladu sa tim ponašamo. Ali onaj ko ne zna da ne zna, to je opasan. E, to je problem sa većinom građana koji podrazumevaju da nešto znači. Znate, pa recimo evo vam za parkiranje, to je kod nas vrlo često problem, recimo ovde stepe je napravljena i sad imate znak za parkiranje. Ja sam vidio na Facebooku na jednoj grupi koja se bavi saobraćajem, tu sam učlanjen, žali se jedan građanin, odneli mu iz ovde stepe, ima znak za parkiranje, pa onda ima jedno 5 metara prazno, pa onda počinje prvo parking mesto, pa drugo, on stao između. I ovi mu odneli auto. Da li su upravo? Nisu. Vidite, znak za parkiranje znači da je od tog znaka pa nadalje dozvoljeno parkiranje, a ne da je dozvoljeno u parking mjestu. Ali ako je parking mjestu tu gde hoće da stavite, onda mora staviti u parking mjestu. I sad on je odnesen, sad znate pošto je to. To je 9600 ili... Zavisi od težine automobila. Dobro, ja sam planio... Pa samim tim i dubine džepa, obično. Kolega ovdje rekao jednu interesantnu stvar, to je sad opet oblast prava, kriminološki aspekt.
ovih krivičnih dela, jeste činjenica da svako može da izvrši ova krivična dela. Dakle, postoje neke krivična dela kao što su razbojništva, krađe, gde se pojavljaju lice koje imaju takozvane kriminalne karijere. Dakle, oni de facto zarađuju novac za život vršeći ta krivična dela. A ovde su u najvećem broju slučajeva kao okrivljena lica pojavljaju lica koje su prosto, ajde da kažemo, sticajem nesrećnih okolnosti se našlo u takvoj nimalo prijatnoj situaciji, jer izlazak pred sud je sam po sebi, bilo kao svedok, naročito kao okrivljeni, određena doza stresa. Ja se uvek šalim sa klijentima pa kažem da bih opustio, nije to ništa, ja sam na sudu svaki dan po 3-4 sata, pa evo super mi je i super izgledam. Ali zaista sam izlazak pred sud, naročito prekršaj, ajde da kažemo, ljudi su svesni, platit će neku novčanu kaznu, relativno minimalnu, i proći će sa nekim kaznenim bodovima, eventualno oduzimanjem dozvole. Ali kad se suočite sa mogućnošću dobijete zatvor zbog toga što je određeno lice u toj nekoj saobraćajnoj nezgodi gde ste vi vozili i upravljali motornim vozilom ili se kretali kao pešak, teško ili lako povređeno, ne daj Bože nastupila smrtna posledica, onda to nije ni malo jednostavno. Veća je kazna kad je povređeno kad nastupi smrt. Tako je. Da, to je isto nekada kažemo paradoksalno, ali upravo zbog toga je jako bitno da ljudi prolaze neku obuku kad polažu vozački ispit i tako dalje, nažalost svi znamo kako ta obuka izgleda. I mislim da bi na tom koraku, kao neka mera prosto prevencije, trebalo da se izmeni mnogo toga i da ljudi, odnosno budući vozači, mnogo više uče saobraćajne propise i da znaju ovo što kolega priča. Ja sad pričam sa pravnog aspekta, kolega mnogo više zna sa tog saobraćajnog aspekta, kako šta koji znak znači i tako dalje. Vezano za, opet, ja moram da branim sad svoju struku, vezano za stručnu terminologiju, da li je nešto autoput ili nije, mi pravnici to gledamo malo drugačije. Slično imamo i problemi sa lekarima kada dođu da veštače. Ako postoji znak autoput, to je za nas autoput. Da li je neko tu pogrešio što je pogrešno stavio taj znak, to se nas praktično nešto mnogo ne zna. Osim ako nisam odbrana, pa naravno tražim da onda ću naravno... Ali ja mislim da je profesor upravo na tom i potencirao da neke stvari ne treba shvatiti zdravo za gotovo, da treba više da se edukujemo, da se više informišemo o ovim stvarima. Ja samo insistiram na vladavini prava. Upravo tako. Ako ste mi rekli da moramo imati potpunu kontrolu pristupa, ja sam završio s vama, to nema. Tako, e sad, šta se tu opet pojavljuje kao problem? Kao problem se pojavljuje, ja ću sad možda ići u neku dubinu koja nema veze konkretno sa krivičnim delima iz oblasti javnog saobraćaja, ali problem možda i kod nas u pravosuđu, i to kako prekršajnom, tako i krivično-pravnom, je u tome što sudovi i tužioci, a i odbrana, ne trude se da uđu u materijalnu suštinu nekog propisa. Ne trude se da shvate šta zaista nešto znači, nego gledaju šta je formalno. Da li su formalno ispunjeni kriterijumi, to je znak autoput, izbio na autoputu. To da li je taj znak ostao od Kraljevine Jugoslavije ili Tita, to nije bitno, bio je znak. Vi ste vozili 140, udarili ste ovog ispred sebe, nastala je tu neka povreda, materijalna šteta preko 10.000 dinara, vi odgovarate krivično. Pa sad ti u krivičnom sudskom postupku pričaj da li jesi, nisi i tako dalje. I to je ono što je u suštini... A koliko onda u tom slučaju, evo baš ovom koji ste vi sada naveli, važna uloga veštaka i koliko nam stručna znanja poput ovih koje ima profesor mogu pomoći ne samo da utvrdimo ove stvari o kojima pričate, nego što je najvažnije da utvrdimo istinu. I šta je zaista dovelo do nezgode i ko je zaista... Ja moram da citiram pravnike. Dobro. Ja sam... Odavno učestvujem na tim skupovima, ove šta ću i organizujem neke, i uvek zovem sudije, tužioce, tako volim da su oni tu s nama. Advokate? Advokate uvek, ali oni sami i dođu jer njih to zanima. Oni to umeju da pretvore u svoj zarad. Govorim pozitivno. Bio nam je zamenik državnog tužioca SRJ, recimo, 96. godine u Aranđelovcu, i onda je napisao referat za nas o ulozi saobraćajnog tehničkog veštaka, i tad sam prvi put od pravnika dobio, kada ja to kažem, nije lepo. Kaže, saobraćajne propise i saobraćajne znakove ravnopravno tumače pravnici i saobraćajni inženjeri. Jer, bi sad dao nam objašnjenje u foajeu. Jer vidite ovako, nikad pravnik nije izdao naredbu da se postavi saobraćajni znak i napravio projekat, postavljeno, to ne može. To radi saobraćajni inženjer. E, da bi to postavio u skladu sa suštinskim značajem tog znaka, on u stvari mora zna i ovu normu. U tom smislu je, znači, mi delimo jednu oblast, da tako kažem, ravnopravno preklapamo se, i neko je malo jači u nečem, neko u nečem drugom, pa se dopunjavamo. Ono na čemu ja striktno insistiram jeste baš to što su oni rekli. Znate, da li je pravno ispunjeno, nije. Evo, pogledajte što znači formalno pravno. Evo, imam sve uslove da pređem granicu, sve ispunjam. Jedno, nemam pasoš. Neće vam pustiti.
ispunjam uslove, dobijem kredit i napišem zahtev, ali ne na formularu, nego na običnom A4 papiru. Neće mi ga dati. Znači, negde smo se dotrali do toga da bi trebalo da bude nekakav red među nama. Lakše živimo kad znamo šta je red i kad možemo da očekujemo od naših sugrađana, vozača, čega hoćete, da se ponašaju na određen način. S tim što naši sugrađani, tu je problem, podrazumevaju. Evo, kolega, pretpostavljam da ni vama nije poznato jer sam bio na savjetovanju s pravnicima pa sam vidio da ne znaju. Skoro je izišao pravilnik o saobraćajnoj signalizaciji novi. To skoro shvatite malo uslovno, izišao je u decembru prošle godine. Oni još uvek ne znaju da je izišao. A pazite šta je promenjeno, značenje znaka stop, recimo, neverovatno. Promenjeno značenje obrnutog trougla, promenjeno pešački prelaz. Evo recimo, kad bismo probali da rešimo šta se događa na pešačkom prelazu ako nema semafora. Pešački prelaz na saobraćajnici koji ima više od dve saobraćajne trake mora da ima semafor. To piše. To ćete vi kao pravnik odgovoriti, ja to ne mogu. Ako ima nacrtan pešački i ima znak i nema semafora, ima četiri trake, da li je pešački? Odnosno, da li je taj vozač udario pešaka na pešačkom ili nije? Ali da ne uđemo u dubinu, ajde nek sud nešto. Šta je taj pešak mislio? Da li je na pešačkom ili nije? I ako je to već promenuto, mora se staviti na televiziju, u novine. Ne moraju svi građani da kupuju zakon i čitaju. Znači, mi moramo spotovima, ovakvim emisijama koje ste vi sad napravili i meni je jako drago što sagovornik me nije odmah diskvalifikao, pošto nisam pravnika, mnogo volim da se mešam u to pravo. Ne, naprotiv, ja mislim da je ova kombinacija najbolja moguća. Jer mi generalno bilo kakav sudski postupak vezan za krivično delo iz oblasti bezbednosti javnog saobraćaja možemo rešiti bez veštaka saobraćajne struke. Znate kad sam tužan, ali baš sam ljudski tužan. To sam uspeo da raštim, ja imam dovoljno godina, pa iskustva. Kad pravedno nije pravno, pretpostavljam oboje znate razliku. Evo, daću vam primjer koji je vrlo jednostavan. I građani ne mogu da razumiju, ne mogu da prihvate logički. Recimo da vozite 80 u Vojvode stepe gde je 40. I da istrči dete iza kontejnera, vi stisnete kočnicu i udarite ga posle, recimo, 25 metara. I nastavite i zaustavite se. I sad mi izračunamo. Ako biste vozili 40, vi bi ga udarili sa 1 km na sat. A ovako ste ga udarili sa 60. Ovako je poginulo, a onako bi možda dobilo modricu. Što se tiče krivične materije, nije mogao da izbjegne nezgodu, nije kriv. Znači, slobodni ste. Što se tiče odštete... Prekršajnog dela? A to onda prekršaj kod prekoračenja brzine? Da, ali nema veze sa ovim. Nije zbog toga nastala nezgoda. Znači, neće odgovarati. Vi će skroz oslobođen. Može platiti kaznu za prekoračenje. Ali za odštetu se oštećena strana upućuje na osiguravajući zavod. I sad, kako vi nekom da objasnite da tako divljačko ponašanje, stavite navodnik, ne izaziva krivicu, jer Bože, ostalo bi život odete. E sad, kad ste rekli divljačko ponašanje, to me nekako asocira, mislim da postoji nešto što se zove nasilnička vožnja i da je kao tako prepoznato od strane zakona, je li tako? To će biti naše sledeće pitanje, samo da uključimo gledaoca, pošto ga već imamo na vezi. Dobroveče, dobro mi došli. Dobar večer. Izvolite, slušamo vas. Za koga imate pitanje? Za vještaka. Izvolite. Imao sam udes sa kolima u Goce Delčeva. Udarena je pješaknja. Policija je na uviđaju napravila skicu lica mjesta i u izvještaju je napisala da je udarena van obeleženo pješačko prelaze. Međutim, tužilac je podnio krivičnu prijavu, policija nije nego tužilac i vještak je utvrdio da je na ivici prelaza. U prvom nalazu. A ja sam se na to žalio, pješak je odbačen 9 metara od mjesta gdje je vještak našao da je udarena. I našao da je brzina vozila 28 km. Međutim, kad sam napravio privedu, isti vještak mijenja to pa kaže da je brzina 34 km, a ne 28 km. I na osnovu odbačaja pješaka utvrđuje drugu brzinu. Ulica je Goce Delčeva. Ima li taj vještak pravo da dva puta mijenja brzinu i da svjedoči? Da on vještači na sudu ili da ja tražim drugog vještaka?
Hvala lepo. Evo, profesor sugeriše da je to pitanje za gospodina Lukića, ali ja mislim da ćemo udruženo pokušati da odgovorimo. Evo, za početak pitanje za vas. Možemo da menjamo veštaka, ali ima veštak pravo da jednom kaže jedno, drugi put drugo, i da li je možda u ponovljenom postupku saznao neke činjenice koje nije saznao u prvom? Pa iz ovog kratkog pitanja teško možete to zaključiti. Odgovor je možda da, možda ne. Vidite, kao veštak kad dajem sudu mišljenje, ja uzmem sve činjenice koje imam. Ako mi date još neku novu činjenicu, jer ja ovdje sad ne znam... To može uticati na vaš zaključak, svakako. Ne znam šta se dogodilo, zbog čega je menjao. Ako je dobio neku novu činjenicu, kako da ne, možda promeni. Ali za vašeg gledalaca je najviše važno sledeće. Jedan santimetar van pešačkog nije na pešačkom. Znači, na ivici pešačkog ne znači ništa. Možda bude na ivici sa spolje strane i na ivici sa ove strane. Ako je na ivici sa spolje strane, da bi našem gledalcu bilo perfektno jasno, nije na pešačkom i suštinski menja stvar. A na kraju kraja ima dovoljno veštaka, i tu mu mogu pomoći advokati, da nađe, da odnese taj nalaz kod nekog da se proveri. I sad je uveden taj institut. Ja sam nekoliko puta bio u ulozi savjetnika, tako da više nisu veštaci zaštićeni, znate, kao... Ne može im niko prići, imaju pravo na svoje. Ne, sad imate savjetnika koji je isto veštak i onda on dođe pa pita. I tad veštak ne može da sakrije odgovor. Određene činjenice koje bi uticale na zaključak. Ako vaš gledalac smatra da je veštak menjao bezrazložno nalaz, ako je dobio neke nove elemente od nekih drugih svedoka, ne znamo iz kog dela, onda je moguće i da promeni nalaz i da je to... Pažljivo sam slušala gledalca, on je rekao da je on primetbovao kao lice u postupku i da je nakon te primetbe veštak izveo novi zaključak. A za vas, gospodine Lukiću, je pitanje kojom onda, pošto je gledalac pitao, može da traži novog veštaka, kako se zove taj podnesak kojim... Ima, naravno, u sudskom postupku veštak je samo jedno stručno lice koje daje svoj nalaz i mišljenje. Sud, naravno, mi se u sudskoj praksi susrećemo sa nizom krivičnih dela gdje mi zaista ne posjedujemo neka stručna znanja, i tu se pojavljaju veštaci koji će reći da li je neko poštovao ili u konkretnom slučaju nije poštovao neka pravila saobraćaja. U ovom konkretnom slučaju veštak, ja sam vidio, ja sam kratku jako digresiju, jednu sjajnu majicu gdje je pisalo ja sam advokat, nisam mađioničar. Tako bi, ja bih to, tu neku floskulu rekao i za sve druge učesnike u postupku. Veštak je lice koje daje svoje mišljenje. Njegovo mišljenje može se desiti prosto da je on u matematici puko sabiranje da je pogrešio. Pa onda ja kao advokat dam svoje primjedbe na nalaz i mišljenje i on u skladu kaže da, ja sam zaista pogrešio, evo ovdje je stajalo, ili sam pogrešno tumačio neki dokaz, iskaz svedoka ili uviđaj sa lica mesta, da, zaista pogrešio sam, nije se vozilo kretalo 26 km na čas, nego 28 ili obrnuto. Dakle, vi kao učesnik u postupku, u ovom konkretnom slučaju lice je okrivljeno bilo, ja kao njegov branilac imam pravo da prigovaram svakom nalazu i mišljenju. Naravno, veštak ima pravo da kaže ne, niste u pravu, ja ostajem pri svom nalazu i mišljenju, ja sam ga dao u skladu sa pravilima struke. Ja onda imam mogućnost da predložim neko takozvano super veštačenje od strane neke institucije itd. Ali to je sad sve u domenu procesnog prava što gospodin hoće. E sad premo što uključimo sljedećeg gledalca da nekako rezimiramo priču na ovu temu. Rekli ste nije... Možda da. I rekli ste kao i za advokata nije mađioničar, to je prosto osoba sa stručnim znanjima, ekspertskim znanjima u nekoj oblasti. Koliko u praksi ipak znači mišljenje veštaka? Evo ja ću, ako dozvolite, ja ću kao advokat da kažem, nažalost, u nekim situacijama sudije i suviše olako prihvataju nalazi mišljenje veštaka, a neretko se dešava da veštaci ulaze u pravnu problematiku. Dakle, pitanje da li je neko se pridržavao pravila saobraćajnih propisa, činjenični opis samoga dela, da je veštak, a sad da li je to lice krivo ili nije krivo, ili je moglo nešto da predupreti ili nije... Znači, činjenici opis treba da da veštak, a samo kvalifikaciju bi trebali da daju pravnici. Ja vam zabludu jednu, recimo, od većih. Čovjek dobio 8 godina zatvora, posle godin i po dana zatvora, sad izlazi na slobodu. Nije bitno kako je došlo do mene. Neki moj prijatelj je njegov rođak, pa me pitao da li bi ja to pogledao. Kažem da. Uzem, pogledam, učini mi se da uopšte ne krivi. Kažem, ajde, javite mi se kad sledeći put izađete. Uzem, izvršim analizu kompletno. Uopšte nema propusta na njegovoj strani. Veštak je pogrešio u jednom postupku, je vrlo specifičan primjena nekog programa kojim se kompjuterski analizira nezgoda, i umjesto da je sudar na njegovoj strani, sudar je na levoj strani. Troje poginulih, alkohol i onda bi 8 godina zatvora. Profesor, vezano za ovaj primjer koji ste sada naveli, koji čini mi se vrlo interesantan za moje sljedeće pitanje, samo da uključimo sljedećeg gledalca da nas ne čeka predugo na vezi. Dobroveče.
Halo. Dobroveče. Dobroveče, izvolite. Da li mogu da postavim pitanje profesoru? Samo izvolite. Hteo bih prvo profesora da zamolim da mi odgovori na jedno pitanje, ako hoće. Da mi kaže koliko je zakona o bezbednosti saobraćaja do sad napisao. Dobro. Je li to sve ili imate još neko pitanje? Pa imam posle da mi kaže to, pa mi postavi još neko pitanje. Profesore, jeste bili u radnoj grupi za neki zakon? Rukovodio sam radnom grupom za pisanje trenutno važećeg ZOPS-a od 2001. do 2006. kad je predlagač bilo ministarstvo infrastrukture. A onda je promenjeno. Prvo je ubačen kao supredlagač MUP, a posle toga je MUP ostao predlagač osnovni, a ministarstvo se povuklo saobraćaja i tad je rukovođen tim zakonom i konačna verzija zakona je predlagač i MUP. Tad više nisam rukovodio. Učestvovao kao član radne grupe, ni rukovodilac. Pitali su me za mišljenje u ZOPS-u Bosne, ali ne u svim delovima. I nisam imao uticaja na ZOPS Crne Gore. Jeste čuli, jeste zadovoljni odgovorom? Zadovoljan sam odgovorom, a sad bi jedno pitanje postavio za oba učesnika, za advokata i za profesora. Šta mislite po vašem mišljenju ličnom? Da li je bolje postaviti na raskrsnicu fotoaparat ili saobraćajca? Šta više deluje na čoveka? Da li fotoaparat ili saobraćajac? Profesore, u Valjevu nijednog saobraćajca na raskrsnici nema. A 15 saobraćajaca sedi i piše prijave ono što fotoaparat snimi. Ja bi toliko imao. Ja sam puno radio analize u Valjevu, kad me već pitate. Dugo sam radio tamo negde 80-ih, 90-ih godina, bio sam vrlo čest gost u Valjevskom sudu i situaciju u Valjevu podosta poznam. Mogu da vam kažem, to je možda i više pravna oblast, da se ljudi klone činjenja prekršaja onda kad znaju da se posmatra to što oni čine. Znači, možete staviti kameru koja je vidno obražena. Pazite, kad god stave kameru, svuda na zapadu pišu kamera. Znači, da vi nemate dilemu da je to kamera. Kad se vidi kamera, ljudi se klone toga da čine prekršaj. Da, čak i da ne radi. Čak i da je neispravna. Ne, stave oni bok. Jer ko od nas će da utvrđuje da li je ona ispravna, a neće niko da rizikuje. U gradu, recimo, imate, što ja znam, 60 tih boksova za kamera, imate 5 kamere. Oni ih sele sa mesta na mesto. Ali mi nikad ne znamo u kom boksu je koja kamera. Mislim da je gospodin teo da pita da li je bolje da saobraćajna policija reguliše saobraćaj i time preventivno deluje na eventualne nezgode ili da sedi i piše prekršajne prijave na osnovu onoga što je zabeležio aparat. Zašto narod da čini kad vidi policajac? Zato što misli da ga posmatra. Ako stavite kameru vidno i objavite da se 24 sata snima, nemate potrebu da imate policajca i on će to sve da snimi. A za one hrabre koji i pored toga prave prekršaje? Ima jedan aspekt koji vaš gledalac nije u ovom trenutku uzeo u obzir. Skuplji je policajac od kamere. I sad ako bismo mi na sve te važne raskrsnice postavili živu silu, onda u stvari prvo ne trebaju nam tehnika svetlosna, a pogledajte, u mnogo razvijenim zemljama je skoro svaka raskrsnica semaforizana. Baš zbog ovog što živa sila je izuzetno skupa i njoj može nešto i promaći, ali kameri ona sve snimi. Tako da mislim da je rešenje negde između, mora da se vidi da je policija prisutna na terenu, zato da naravno zna da ima neko koji ih čuva ili tako dalje, ali je veći deo prepušten kao što su ove radar detektori, razumete, sve ovo što je oko... Da, izgleda je rešenje u kombinatorici. Pa jeste kombinacija, samo u kom odnosu, eto to je nešto što odlučuju ovi ljudi koji se bave tim sistemom i ja ih podržavam u tome. Podržavam izuzetno. Evo reću vam primjer, London ima 60.000 kamera. Da nemate dilema. On je veći od Beograda, 10 puta, nema problema. Ali mi nemamo ni 6.000. Imaćemo samo polako, kao što imamo i sljedećeg gledalca na vezi. Halo, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Evo, kratko pitanje za profesora, a može i za advokata. Recimo, počnete preticanje iz prekidanoj liniji.
završite na pune. Ali sa mesta odakle pretičete, ne možete da vidite dokle traje linija, zato što je znak koji obeležava znak za početak kraja preticanja, znači gde je zabranjeno preticanje, prekriven vegetaciju. A onda tamo kad završite preticanje, čeka vas policija. Znači, čisto kako se tumači ovaj član zakona koji se odnose na preticanje. I drugo, jedna ovako, kako kažem, pojava da prokomentariš učesnici u emisiji, da policija ima na mnogim magistralama ta neka svoja omiljena mesta gde vozači upadaju zamke i tako ih pecaju tu. Znači, tu je u pitanju da ljudi uđu u lošu procenu, ne namerno, nego prosto zbog okolnosti koje vlade na put. Eto, hvala toliko, doviđenja. Kao vozač navijam za vas, ali kao stručnjak moram da vam kažem da u oba slučaje nećete imati moju podršku. Prvo, ne smete preuzeti preticanje, preduzeti ukoliko ne možete da kontrolišete kompletnu deonicu puta na kojoj ćete ga vršiti. Prema tome, da li je znak skriven ili nije skriven, to je potpuno nebitno. Vi niste smeli ni da krenete da pretičete ako ne vidite kompletnu tu deonicu. Ne možete da je kontrolišete. Ali da ponovimo našem gledalcu ono što nije čuo. Na vašoj sam strani kad se tiče toga da sam vozač, da zna gospodin da ste rekli. A ovo drugo, za pecanje policajaca, ja sam oduševljen time. A znate zašto? Pa ako bi samo mesta bila tamo gde mi znamo da oni jesu ili gde možda ih očekujemo, onda bi mi svi baš na tim mestima malo smanjili i onda dodali gas i opet divljali po svom. Tako da je baš ta iznenadnost, neočekivanost, ili mogućnost da u bilo kom trenutku budete kontrolisali ona koja drži vozač u redu. Ili nećete li mi možda predložiti da su ovi grubi policajci bezobrazni pa nas kontrolišu koji hoćemo korektno da prekoračimo brzinu. Jeste, stvarno, lepo prekoračimo brzinu, a oni me još i uhvate. Pa stvarno nije na mesto. Nekorektno. Nekorektno, skroz. Kad smo kod... Izvinite, gledalac, malo smo se našli, ali... Ne, tamo posle. Ali suština je već to. Izvinjam, sad gledalci su me u stvari podsjetili na to. Nismo, možda za gledalci to najinteresantnije. Koja je razlika između prekršajne i krivične odgovornosti? To je bilo moje sljedeće pitanje, ali odmah posle priloga. Može, gledamo prilog, a onda vas čekamo u studiju da vam naš divni advokat Lukić objasni razliku između prekršajne i krivične odgovornosti. Vrlo je važno da znate da ste po zakonu o bezbednosti u saobraćaju obavezni da u slučaju nezgode sa manjom materijalnom štetom pomerite vozilo i predmete sa kolovoza, ukoliko onemogućavaju ili ugrožavaju odvijanje saobraćaja, odnosno ako preti rizik od novih saobraćajnih nesreća. Ova odredba može predstavljati potencijalni problem ukoliko nema saglasnosti vozača ko je skrivio nezgodu, jer je policiji teško da utvrdi pravo činjenično stanje. Zato je veoma bitno da pre svega pozovete saobraćajnu policiju uprkos riziku da patrolu čekate i po 2 sata, a zatim mesto nezgode fotografišete digitalnim fotoaparatom ili mobilnim telefonom. Ovo se posebno odnosi na oštećenje na vozilu kako se ne biste kojim slučajem našli u situaciji da vam šteta ne bude isplaćena iako niste krivi. Zato se kod policajca obavezno informišite gde i kada možete preuzeti kopiju sačinjenog zapisnika. Najkasnije u roku od 15 dana, mada se preporučuje što pre, obavestite osiguravajuću kuću kod koje je vlasnik vozila koji je skrivio nezgodu osiguran. Situacija je drugačija ukoliko su vozači saglasni o krivici. U tom slučaju se može popuniti evropski izveštaj o saobraćajnoj nezgodi koji potpisuju oba vozača i nije potrebno zvati patrolu saobraćajne policije. Međutim, ovde se javlja drugi problem. Naime, slučajeva kada šteta prelazi 200.000 dinara ima mnogo, pa pojedini osiguravači ne priznaju štetu jer nema policijskog zapisnika sa uviđaja. U tom slučaju, stručnjaci savjetuju da se građani obrate Narodnoj banci Srbije koja kontroliše rad osiguravajućih društava ili nadležnom sudu. Nastavljamo upravo sa advokatom Lukić Nemanjom na temu razlike između prekršajne i krivične odgovornosti. Slušamo. Jeste, gledaoci su sad ovde uglavnom pitali neke stvari vezano za prekršajnu odgovornost. I sad bilo bi verovatno potrebno da im malo pojasnimo razliku između te dve odgovornosti. Dakle, i jedna i druga odgovornost spadaju u domen kaznenog prava. Dakle, jedna i druga podrazumevaju da neko lice prekršilo saobraćajne propise. Ali, razlika je kvalitativne prirode. Bilo koje kršenje saobraćajnog propisa gde nema teških telesnih povreda, odnosno lakih telesnih povreda ili, ne daj Bože, smrtnog ishoda i gde imovinska šteta nije velika, odnosno nekada nije bila velika, kako je zadefinisao zakon, a danas je ta neka i velika imovinska šteta, šteta koja prelazi iznos od 200.000 dinara, je prekršajna odgovornost.
Dakle, kada god imamo udes, gde je neko lice lako telesno povredno, teško telesno povredno ili smrt, ili gde šteta prelazi 10.000 dinara, to je krivično delo. I onda lica se susreću sa mogućnostju dobio i kaznu zatvora, ali najčešće u praksi uslovnu osudu. Sve drugo, bilo koje kršenje pravila saobraćajnih propisa koje za sobom ne vodi ove posledice, je prekršaj. I onda će oni biti prekršeni. Što se tiče veštačenja, nikakve razlike nema. Zato je to pravno kvalitativno. Znači, kvalifikacija se samo odnosi u odnosu na posledicu, a sama radnja je potpuno identična kada je u pitanju prekršaja i kada je u pitanju... Ja ću da kažem ko je napravio propust, kakav propust, i ne moram znati posledice. I šta je priča za... I ne ulazite u to uopšte da li se radi o prekršaju ili krivičnoj. Ulazimo u posledicu, što nekad su te posledice indikator koji nam objašnjava nešto što nam je bitno da sklopimo sliku. Znate što je veštačenje? Pa i vi, pretpostavljam ovde kao i gledalci, imaju pogrešno mišljenje. Mislim da je veštak onaj završio fakultet ili ja koji sam doktor nauka. Ne. Veštak, kako ga zovu u Makedoniji, vešto lice. To je onaj koji ume, kad pogleda fotografiju, sve vidi i kaže vam celu priču, a ja vama dam fotografiju i gledate i ne znate odakle mu ta priča. Recimo kad gledam trag kočenja, ja kažem da, ovo je trag prednjeg, recimo desnog točka i nastao je odavde prema tamo. A vi vidite jednostavno traktor. Da, što druga lica ne bi vidio. E, to je veština. A ako me pitate da odmerim trag, to na uđi radi stručno lice, jer nema ništa da vam posebno analizira, nego samo vam činjenice... Šta u sudskom postupku nama veštak treba da kaže, šta sud treba da presudi? Veštak će da kaže, automobil se kreta u naseljenom mestu. Da, da utvrdi činjenice. To se kreta 25. Udario je prepreku pešaka koji istrču. Da li on mogao da predvidi da će pešak tu da istrče? Da li mogao da ga izbegne? Onda na osnovu tih okolnosti sud kaže pa ti si kriv ili nisi kriv. Nemaju svi reflekse ko Lewis Hamilton ili Schumacher pa da mogu da izbegnu ili blagovremeno da stanu. Da, ali mora da voziš odnos svojim mogućnosti. Tako je. I da prilagodi vožnju vremenskim uslovima. I još nešto što je kolega Lukić vrlo lepo dotakao, to je za naše gledalce bitno. Ja sve biram ono što znam da obično građani ne razumeju. Kad se šalim s ljudima provjeravajući njihovo znanje ili da im objasnim da ne razumiju materiju, ja ih pitam koliko je ograničena brzina u naseljenom mestu. Gotovo svi kažu 50. Brzina nije ograničena u naseljenom mestu, nego u naselju. I to je nebo i zemlja. To može biti područje grada Kragujevca, a to mesto oko koga su kukuruzi nije naselje. Naprosto nema obeleže naselje. Jasno. Imamo sledećeg gledalca na vezi. Dobroveče. Izvolite. Halo, dobroveče. Da li se čujemo? Čujemo se. Izvolite. Goran iz Beograda. Imam jedno pitanje za profesora Vujanića. Konkretna situacija, autoput, u stvari, da razjasnimo prvo da li je to autoput ili ulica Stevana Pravovenčanog gde patrole saobraćajne policije ili presvetači zaustavljaju, pišu kazne koje nisu ni male, kreće se 100.000 dinara, 14 kaznenih poena i tako dalje, koje se kreću zaustavnom linijom, svugde je i normalno u svetu, ako protok saobraćaja ometa, da iskoristimo traku koja je slobodna, bi raščistili, halo? Da, slušamo se. Da bi raščistili tu situaciju i izašli iz gužve što pre. Međutim, ulica od potencima od Plavog mosta, pored do same Gazele, se vodi ulica Stevana Pravovenčanog. I tu, po mom ličnom mišljenju, nije autoput. A oni pišu obilazak kolone vozila na zaustavnom trakom autoputa. I prvo što sam rekao da su kazne stvarno ogromne za takve stvari, zato što i u redu je da kreće se autoput normalno, da je protok normalan i kad neko to uradi na autoputu i u redu je napisati, to je po meni čak i bahato ponašanje, bahata vožnja. Ali ako stoji saobraćaj, pa normalno je prirodno da se izvučemo iz te gužve, raščistimo što pre gužvu. A nigde u svetu nema, ako oni kažu da je to autoput, autobusko stajalište na autoputu, a mi imamo od poteza Dušanovca do Gazele Novog Beograda na autoputu autobusko stajalište. Da li je normalno na autoputu da postoje gradski prevoz i autobusko stajalište? Samo ako može profesor da mi odgovori to. Hvala lepo. Ako sam vas ja dobro razumela, ovde treba da utvrdimo dve stvari. Prva stvar je da li je ovaj potez o kom je gledalac govorio zaista autoput i da li ispunjava uslove da ga tako zovemo. A druga stvar je da li je to korišćenje ove zaustavne trake u ove svrhe da se izvučemo iz gužve uopšte dozvoljeno? Vidite, gledalac je, da tako kažem, vrlo klasično pristupio ovom problemu kao i većina Beograđana. Ja mislim da se ova saobraćajnica zove
bulevar Vasoja Čarnojevića. Nisam siguran, pogledaj Arsenija Čarnojevića. Arsenija Čarnojevića. Jeste, ali to što je ulica, to ništa ne znači. Predstavljaj, značaj puta u okviru putne mreže i vrsta puta, nemaju veze jedno s drugim. Vi možete, ako imate para, napraviti i lokalni put da bude oblik autoputa, to je vaše pravo, ali nećete. No, kad pričamo o tome da li je ovo autoput i uzmemo definiciju iz Zakona o bezbednosti saobraćaja, onda vidimo da ova saobraćajnica ne ispunjava uslove iz definicije da bi se zvala autoput. A da li to ima ikakve veze s ovim o čemu je gospodin pričao? Da li u tom slučaju smemo da koristimo tu zaustavnu traku ili ne smemo? Ne, ne smete, ali nije taj prekršaj. A to je poenta. Vama pišu prekršaj vožnja zaustavnom trakom autoputa. Što nije činjenica? On nije autoput, pa onda to nije zaustavna traka autoputa. I onda je manja konsekvenca. Ne, onda je vožnja neodgovarajućom površinom ili površinom koja nije predviđena za tu vrstu vozila. Ta površina nije predviđena da je koriste za vožnju. Ali je to 5000 kazna. Pa jeste, od drugačije konsekvenca. Ja vas molim da imate u vidu sledeće. Nije njemu sudija osudio ga na licu mesta. Nego mu je saobraćajni policajac pisao predlog. Znam, ali to nije diplomirani pravnik. Da, znači da kod sudije treba da iznese ovu argumentaciju. Ja dozvoljam da pogreši. Ja sam imao jedan praktičan primjer, neću sad da savjetujem da tako radi, ali više da znate, jedan od advokata mi se obratio, kolega Okanović, i tražio mišljenje za svoju stranku da li je to autoput. A onda sam ja zvanično kao saobraćajni fakultet, kao komisija veštaka dao odgovor da to nije autoput i naveo koji su razlozi zašto nije. Šta ne ispunjava zakonski. Znači, dve su tu različite stvari. Prekršaj je učinjen, ali nije taj. Znači, kvalifikacija je pogrešna, ali postoji prekršaj. Autoput nije zbog toga što ima autobusko stajalište. Ne, nije ta činjenica. Nego ona ispunjava definiciju autoputa. A na kraju kraja da vam kažem, na samom mostu na Gazeli vi nemate dve vozne trake i jednu zaustavu. Znači, na tom delu on sigurno nije autoput ni po drugom osnovu. Tako da je ovo za gledalaca odgovor kratko kad bismo mu sastavili. Prvo, to nije autoput, ali ne zato što se zove ulica, nego ne ispunjava uslove iz definicije. I ako uvedu naplatne rampe, on će biti autoput. Ali do tada? Da. Znači, prekršaj je učinjen, nije ta vrsta prekršaja, ali mora da se obrati stručnom licu. Ja bih mu savjetao nekom advokatu koji posvećuje pažnju više saobraćaju nego drugim oblastima. Evo advokatu Lukiću. Nek se ja. Advokat Lukić da ga zastupa, vi da mu veštačite i to je win-win kombinacija. Dobitna kombinacija. Jeste. A ja ću samo da pogledam da sve bilo u redu, pošto je to meni tamo mesto. Napravit ćemo i koridor 10 do tada. Jeste. Imamo sledeći gledalac na vezi. Dobro večer. Neće, oni su jedno vreme i prestali, pa vidimo opet. Dobro večer. Slušamo vas, izvolite. Htio bih da postavim dva kratka pitanja za profesora. Jedno pitanje je zašto na našim autoputevima ne može biti ograničenje brzine 130, a u Nemačkoj možemo voziti 330, a to je najsigurniji put na svetu. I šta on misli o obavezi paljenja kratkih svetala danju? Pozdrav, prijatno. Hvala lepo. Meni se čini interesantno pitanje. Evo ja jedno čekam da čujem šta ćete da kažete. Ovo je to nije prvi put. Kad smo pisali zakon, mi smo ovo imali. Vidjet ćete, Nemačka je za mene svetski primjer. Ja sam se pitao u prvo vreme dok nisam otkrio zašto su Nemci, oni nemaju gornju limit brzine. Kod njih to ne postoji. Nego možete uzeti koliko hoćete. Ali je zaregulisano saobraćajnim znakovima i onda oni ograničavaju brzinu. Zato što oni poštuju zakon. Nemac ne bi smeo da napravi auto koji ide brže od opšteg ograničenja koje vlada u njegovoj zemlji. I to je razlog zašto oni nemaju ograničenja. A onda te automobile prodaju svima nama. E sad, u mojoj zemlji, na moju sreću, mi smo uspjeli da to zadržimo na 120, a u susednoj zemlji, to je Hrvatska, je 130. Ja ću da objasnim gledalcu, u Hrvatskoj je dozvoljeno pola promila alkohola da imate u krvi i dozvoljeno je 130, u Bosni je dozvoljeno 130, Amerika je samo 3 godine dozvolila 130, pa kad su dobili pokolj na putevima, vratili su na 120. Profesore, nama lajcima, ako dozvoljavate, tih 10 km na čas stvarno ne zvuče presudno. Ozbiljno? Da. A hoćete argument? Hoću. Koliko je zaustavni put na 10 km? Ne. Kad idete, dva automobila uzmete sa 60 i 50, jedan pored drugog. Zato smo smanjili sa 60 na 50. Da nam imate dilemu. Svuda. Kad vozite 60, ne možete da vozite
odnosno možete da vozite i trećom, pa možda i četvrtom, zavisi od auta, ali ako vozite 50, sigurno nećete moći, znači zagađenje vazduha, šta god hoćete. Ali, zaustavni put je takav da kad počnu da koče paralelno, znači ovaj sa 60 grad sustigne i kad su paralelno počnu da koče, tamo gde se ovaj sa 50 zaustavi, ovaj drugi ima 40 brzinu. Što znači da ovaj, ako bi stao do pešaka, ovaj bi ga udario brzinom od 40. E sad, sa 40 na sat kad udarite pešaka, njih 20-30% gine. Sa 50 gine 30, pa možda i malo više. Sa 60 gine ih 80%. I to je razlog zbog čega je smanjena brzina, a sa 80 gine 100%. Zbog toga je to razlika. Ne, sad kad ovako objasnite... U sudskim postupcima nekada i 3-4 km na sat prave razliku između života i smrti. Ali je pitao... Druga stvar, kratka svetla u toku dana. Ja sam se trudio i jedva sam uspeo da ubedim naš narod da koristi kratka svetla u toku dana, dnevna svetla. Vidite, u nekim zemljama to nije obaveza, međutim, ako samo jedan od smrtnih slučajeva izbjegnemo godišnje, ja ću se složiti da svi imaju svetla celo godinu dana. A u Švedskoj su ta ispitivanja vršili, jer su oni prvi uveli to. Za 50% su smanjeni čeoni sudovi i pogibija ljudi. Zahvaljujući svetlima. Samo je bila promena uvođenja uključenih svetala. Dakle, nemojte da vam sad iznosim razloge. Uključena svetlja sprečavaju sudare sa biciklistima koji lakše uoče auto, čeone sudare automobila koji su najteži sudari. Evo već dva dovoljna razloga. Evo sad kad smo spomenuli bicikliste, biciklisti su takođe učesnici u saobraćaju. Kako da nisu, to smo shvatili još na početku izlaganja. Kod biciklista se u praksi... Ali nemaju dozvolu. Nemaju dozvolu. Ali mogu da budu alkoholisani na snagu. Da. Šta se dešava najčešće u praksi kod biciklista i kod krivičnih dela iz ove oblasti? Desi se to da vi udarite, ajde, ne vi, neko, udari biciklistu, biciklista padne, on pobegne misleći da nije video i tako dalje i on time čini dva krivična dela. Da, drugo nam je nepružanje pomoći. Tako je, nepružanje pomoći. I ljudi, evo sad besplatan pravni savjet, nemojte to da radite. Ako se već desi ta nemila scena da nekoga udarite, nemojte da bežite sa lica mesta, to je nešto što najgore što možete da učinite. Je li to onda neki sticaj, dva krivična dela, onda da me to teže još? Tako je, izvršenje dva krivična dela i licu će suditi za dva krivična dela. Dakle, on će izvršiti i krivično delo ako dođe u telesnih povreda, ugrožavanja. A to nepružanje nikad ne može da padne u domen prekršaja, je li tako? To je baš krivično delo. Jeste, to je krivično delo specifično i koje podrazume da ste vi... Pošto smo rekli da ovo sve može da bude i prekršaj, ali ovo baš ne može. Dakle, ako napustite lice mesta... Ima samo specifika ako mu nije bilo pomoć. E, i to ćemo da raščistimo, ali ajde da čujemo sljedeći gledalac. Dobro veče. Dobro veče. Izvolite, slušamo vas. Izvinite što ste nas malo čekali. Ništa, ništa. Željko Tatomirov, jedno pitanje za profesora. Izvolite. Recite mi, na putevima je mnogo bahatih vozača. I, recimo, u nedelju dana imao sam 4 slučaja koje su delili milimetri od udesa. Da li bi moglo to da se reši nekako da se prijavljuju ti vozači po tablicama ili da se prijave nadležnim organima, da bi se to sprečavalo? To bi onako bile neke preventivne mere, ako vas ja dobro razumijem. Da, da, da. Kažem, to u svetu nije nepoznat to. Da, da, da. Ja lično to primenjujem, što kolega kaže, reću vam i primjer. Hvala vam puno na pozivu, sjajna ideja. Učućemo profesora šta ima da kaže. Vozio ispred mene ide autobus na kome piše prevoz dece i ne rade mu kompletno zadnji komplet, pri čemu vozimo noću. Ja sam iza njega vozio, pošto sam to video, nisam teo da ga preteknem, nego sam zvao policiju u Čačku i kažem, ispred mene ide autobus, prevoz deca, nema, ne radimo osvetljenje, registracija, ta i ta. Posle kaže, dobro, sačekajte. Posle jedno 5 minuta projuri pored mene jedan punto, preteče i autobus, ja rekao da ga zove, on ode svojim putem. A vi mislili po vašem pozivu? Onda stižemo do Milanovca, ja zovem iz Milanovca ove. Ni oni ne pošli ekipu i onda zovem Beograd. I onda naša služba 011-92. Onda su mi oni rekli, nije to naš običaj, nije to naš delokrug, kažem, ja vas molim. Onda smo ušli u Ljig, ja sam sve do Ljiga išao iza njega i policajac ga zaustavio u Ljigu. Pošto policajac s prednje strane ne može da vidi da mu ne radi, znao sam da je to proradilo i ja sam samo nastavio dalje. Dakle, u Nemačkoj je običaj, ako uradite nešto, nemoj se čuti da vam dođe policija i kaže da ste prijavljeni. Da, a sad, ja mislim da je gospodin pitao, u redu je, vi ste to uradili prevashodno iz moralnih razloga i toliko se razumete. To je posao.
Da, toliko se razumete da bi to bilo i čudno da takvu stvar ne registrujete, ali je pitanje glasilo, imamo kao učesnici u saobraćaju pravo da to uradimo, ali da li policija ima dužnost da po takvom pozivu postupi? Tu vam je kolega. Lukiću. Postoji neka opšta obaveza propisana je krivičnim zakonikom da svako lice prijavi izvršenje krivičnog dela ili nekog drugog kažnjivog dela. Da li je to što je neko tehničko neispravno vozilo u saobraćaju u domenu krivičnog dela? Čini mi se da je još uvek ne. To je prekršaj, ali vi ste kao uzoran građanin dužni da prijavite i to. I prekršaj. E sad, da li će policija po tome postupiti ili ne, druga stvar, ali je važno da su oni dužni da postupe. Sad da se vratimo u Nemačku. Pošto svi ovde hoće da žive u Nemačkoj i hoće nemački sistem ovde, u Nemačkoj će se to desiti. Vi ako izađete sa pokvarenim svetljima, vas će prijaviti prvom priliku. I to je ono što pravi razliku između nas i Nemaca. U Nemačkoj ljudi poštuju pravila, tamo se advokati uglavnom bavi privrednim pravom, ne bavi se krivicom. Jer ljudi neće da rade to, neće da ulaze u problem. Tamo će svako da prijavi komšiju zato što je uradio nešto što je protiv zakona. Tu kod nas ovde to nema obično, mi nemamo. Dobro, odgovor za gledalce je može da pozove saobraćajnu policiju i da to prijavi. I saobraćajna policija bi trebala da postupi po takvom pozivu. Možda će nekada morati da bude malo uporniji, kao što je to bio profesor. Ali eto, da ne budemo nestrpljivi, da ne obiđemo odmah takvom pozivu. Pa nije to apstraktan razlog. Apsolutno nije abstraktan. Taj koji se ponaša na taj način na sledeću raci sutradan može da udari u mene jer će da se ponaša nebezbedno. Ja čuvam sebe, svoje drage članove porodice, prijatelje, ostale, pa i ostale građane, ali prvenstveno to radim zašto znam da mogu doći u tu istu poziciju da budem ugrožen. Ja smatram da građani to treba da rade. Slažem se. Imamo sledeći gledalac na vezi. Dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Zvonim je Dimitrijević iz Obrenovca. Izvolite, Zvonimire. Pitanje za profesora ili našeg advokata? Mislim da je za profesora. Dobro. Naime, pre mesec dana moj sin je autom udario biciklistu. Dobro. Pa me interesuje, znači, 70 godina ima biciklista, nema jedno oko i interesuje me po zakonu da li on sme da bude učesnik u saobraćaju. A koja je posledica nastupila? Mislim da je to našem advokatu važno. Pa ima lakše telesne povrede. Je li to dovoljno? Pa nije dovoljno. Od informacija. Moramo znati kad je izgubio oko. Ne. Pa ja znam, pre možda par godina. Jer onaj ko se rodi bez jednog oka, nema pravo uopšte da polaže dozvolu. Ali ovde nije slučaj. A i biciklisti, koliko ja znam, nemaju dozvolu. Ili greše? Ne, nemaju dozvolu. Znači, ne bi ni došao u situaciju da polaže. Ne, sam teo više da polaže. Jel vam treba još neko pod pitanje od našeg gledalca ili možemo da odgovaramo? Ali ovde je generalno pitanje... Hvala vam puno što ste nazvali. Pitanje je naravno kako se ponašao biciklista i kako se ponašao vozač. Ovde ne govori ništa o krivici, ni o doprinosu. Evo sad opet gledalac me podsjeti. Sudska praksa je stala na stanovište da vi ako vidite neku učesnika u saobraćaju koji inflagrantno krši saobraćajne propise, vi ste dužni da, da kažemo tako, napravite odstojanje od njega i da ga pustite da on krši, a da vi se ponašate što je moguće. Učinite sve da do posledice ne dođe. Da dodatnu pažnju posvetite da ako se desi, opet ja iz prakse pričam, dešava se vrlo često, naročito po unutrašnjosti. Biciklo je unutrašnjost, je li dalje prevozno sredstvo. Ljudi u alkoholisanom stanju biciklista vozi. I sad vi krenete da ga obiđe, on vozi po sredini. Vaša dužnost je da vi maltene idete iza njega sve dok se on negde ne iskriva. Ne maltene. Nego baš. Tako. Jer u slučaju pokuša da obiđe, dođe do nekog kontakta. Vi ćete krivično odgovarati ako on bude imao... Bez obzira što je on alkoholisanom stanju. Ima jedna specifika u ovom što ste rekli. Znači, odgovor za naše gledalce, samo da završimo za gledalca, da bez obzira na ono kako se u toj situaciji biciklista ponašao, da li je svojim eventualnim radnjama činjenja ili propustom da nešto učini doprineo da do posljedice dođe, on je u ovom slučaju oštećeni, a sin od gledaoca snosit će konsekvencije, koliko sam shvatila, u domenu krivične odgovornosti, jer je došlo do... Biće optužen krivično, sad da li će on odgovarati? Da. To je pitanje. Ali ćemo vidjeti da li je to bila iznenadna radnja ili ne, odnosno da li je mogao da je predvidi, da li je imao razloga pre... A su to sve osnovi da on bude oslobođen krivice ili da dobije manju kaznu? Ne, to daje odgovor pravnicima kako će presuditi. Da li će odlučiti? Da li postoji mogućnost da bude oslobođen? Kako da neko hoćete? Može se desiti da je upravo biciklista doprineo nastanku saobraćajnog nesreće. I u tom slučaju oslobađajuća presuda. Nešto, ja mislim, jedan institut nismo spomenuli, večeras to je bitno da naši gledalci čuju. To je institut ograničenog načela uzajamnog poverenja.
Dakle, izuzetno važno da vozač, odnosno učesnik u saobraćaju, nije dužan da predvidi nepravilno kretanje drugog učesnika u saobraćaju. Nego da ima poverenja da se svi učesnici ponašaju u skladu sa... Bez toga možda vozi. Zamislite da ulazite u raskrsnicu gde je upaljeno zeleno i da vi sad ne znate da li će neko ući na crveno. Jasno. Onda bi to stvarno unelo prevelik nemir. Imajući to u vidu, recimo, kad pešak prelazi ulicu, recimo da je ulica 4 trake, ja vozim desnom traku i on prelazi. Ja nemam razloga da pretpostavim da će da stupi u moju traku, staće pre ulaska. Ne možda. On treba, ako već to radi na mjestu gde ima pravo da radi, on je dužan mene da propusti jer ja tu imam prednost. Ne očekujem od njega da uđe u saobraćajnu traku, ali kad je očito da se neće zaustaviti pre ulaska u moju traku, tad nastupa moja obaveza blagovremenog i pravovremenog reagovanja. Jeste, evo upravo pitanje. Samo da uključimo, bit ćemo poslednji gledalac za večeras na njihovu žalost, ali mislim da nam treba još malo vremena da kažemo. Da kažemo još nešto na temu. Dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče. Izvolite, za koga imate pitanje? Imam pitanje za profesora. Sluša vas, profesor. Ako može. Ovako, na izlazu iz Lipovačke šume postoji znak da je to naseljeno mesto. I takvih znakova do stope Stepojevca ima još jedno 5-6. Je li naseljeno mesto ili naselje? Znak da li je onaj beli znak? Naselje, naselje. Dobro. I takvih znakova do Stepojevca, da, do Stepojevca ima još 5-6. Nigde ne postoji ni jedan znak da prestaje naseljeno mesto. Naselje, u stvari. Mene su ustavili i... na jednom delu i za merenje brzine 79 km na sat i napisali zapisnik i ostalo. E sad mene zanima ovako, po ovome zakonu tamo kaže da mora postaviti znak tamo gde ima redovi kuća, gde imaju trotoari i gde je fluktuacija stanovništva, znači i poslovnih prostora, da ima toga i to je naselje. I da je obavezno da se postavi početak i kraj naselja. Međutim, na ovom delu gde su mene ustavili, imaju vikendice neke koje su daleko od puta s jedne strane, sa druge strane su njive ili voćnaci neki i tako dalje. A to je na celom potezu puta bez malo od Lipovačke šume do Stepojevca. Tako da ne upu... Gospodine, razumeli smo pitanje. Da ćemo vam odgovor i bez daljnjeg objašnjenja. Naselje je uvedeno kao pojam i označeno onim belim znakom sa kućicama i stavlja se na mestima gde se može očekivati veći broj pešaka. I zbog toga u definiciji mora biti nešto izgrađeno pored puta. A još postoji jedan deo u članu 156 koji kaže da put u naselju mora da ima trotoar. Znači, ne ispunjava osnovnu definiciju i sad vozaču koji vozi gde je to jasno da nije naselje, čim nema trotoar, a osim toga nema ništa izgrađeno pored puta. U tim uslovima, ako nema nikakva izgrađena, da tako kažem, površina, infrastruktura pored puta tu gde su vas slikali, uslikajte tu deonicu i otiđite kod nekog advokata ili sami, ako umete to da radite, pozovite se na definiciju, a to je član 7.30 ili 32, nisam siguran, gde je definisano naselje, pošto kaže da je naselje izgrađen, nema ništa izgrađeno, nije ispunjen uslov iz definicije i onda ne bi trebalo da vas... Bez obzira na znak koji je gospodin naveo da postoji, to nije naselje. Taj znak je jedna trećina definicije. Sve smo se shvatili. Znači mora još dve trećine da se ispunje. Vidite koliko je važno da razgovaramo s vama. Evo, za ovih sat vremena nauči smo toliko toga. A pošto naši gledalci stalno pitaju vas, onda ja moram da pitam gospodina Lukića. Pitaju me pravo pitanje, to su pitanje za Nevanju u stvari. To su suštini, da, više manje pravo pitanje. Sam htio da kažem vezano za krivicu. Dakle, sad sve su to okolnosti, činjenično stanje, vešta kaže činjenično stanje i tako dalje. A na kraju sud taj koji odlučuje o krivici. Ono što kod nas postoji negde uvreženo, uglavnom zahvaljujući medijima, ja to zaista moram da kažem, jeste da se neke stvari pretpostavljaju. Alkoholisanost. Vi kad pročitate u novinama, vozio pijan, udario devojčicu. To što je on bio pijan, ne mora da znači da je alkoholisanost izazvala saobraćajnu nezgodu. U praksi vi imate vrlo često situacije gde su ljudi bili u alkoholisanom stanju, nezgoda je nastala iz 15. stvari potpuno. Dakle,
ono što je vrlo bitno da gledaoci razumeju, ništa se u saobraćaju ne pretpostavlja, sve se dokazuje. Ne podrazumeva. Ni ne podrazumeva. Ja moram da dopunim ovu priču. Vidite, kada analiziramo da li je alkohol imao uticaj na nastanak, mi analiziramo kao da nije imao alkohol. I analiziramo jer može da stane, može. Onda smo završili, onda je alkohol razlog. Ako ne može u tim uslovima da se zaustavi, onda nema veze s alkoholom. Jasno, jasno. I sad imate još jedan, Nemanja, vrlo čest slučaj koji građani slučajno ispitali, ga mi nismo dotakli. To je najčešće sudari u koloni, kad zadnji sustigne pred njega. Evo, uvreženo je mišljenje kod građana da je tu kriv zadnji. Zbog člana 94, mislim da je sad, gde kaže vozač je dužan, drži patrolno odstojanje. Ali nije, molim vas. 1% slučajeva je kriv samo zadnji. Reću vam i koji je to uslov. Taj kad uslov nije ispunjen, nemojte dalje tražiti, kriv je prvi. Dakle, mora drugi ili zadnji ili koliko hoćete njih iza, moraju da u istom trenutku vide razlog zbog koga će ovaj prednji da koči. To je semafor, recimo. Semafor kad se upali, vidimo ga svi. Ali ako je neka nepredviđena okolnost, skočila srna na put, onda definitivno ne mogu biti... Onda je kriva srna, odnosno lovačko društvo, ili taj prvi koji nije na vreme video, ali ne zadnji. Daću vam i argument logički, pa onda i pravni. Logički je sledeći. U Holandiji se dogodio sudar od 246 vozila. Možete li vi da prihvatite da je u istom trenutku, na istom mestu, 245 ljudi napravilo istu grešku? Ili da je jedan pogrešio, ovi ostali su dovedeni u situaciju. Da, kao onaj sistem domina. To je logično. A pravni je vrlo jednostavno, odmah da vam kažem. Vozač koji se kreće, on ne sme da preduzme nikakvu radnju dok ne prekontroliše da li tom radnjom pravi opasnost za sebe, za vozila i za njega. Pa čak u zakonu piše ako ima nameru da znatnije smanji brzinu, pa se ne da koči da zaustavi, onda je dužan da prethodno upozori vozače uključivanjem kočnicom i pokazivačem pravca, pa tek tada preduzme radnju. A za ovog zadnjeg i 45. se odnosi 6. za njih obojicu da moraju sve da uzmu u obzir, a zadnji kaže samo da drži rastojanje od ovog sebe. E sad, ako on po načinu uzajemnog poverenja zna da ovaj ne sme da koči, on može da vozi na kratkom rastojanju. Pored svega što ste večeras rekli i za sve bili u pravu, bili ste u pravu i za činjenicu da nam je ova emisija stvarno bila prekratka. Evo, sat i 15 nam je bar meni proletelo. Čini mi se da nismo ispričali ni 10%. Zato ako se slažete obojica da se javno dogovorimo, da ponovimo ovo druženje u cilju edukacije naših gledalaca, mislim da bi to bilo svrsishodno. Otvorite negde da mogu da vam postave pitanja. Da, na našu Facebook stranicu da šalju pitanja, pa da u tom smislu budemo još ekspeditivniji. Možda ima sličnih pitanja. Pa da budemo, vidi se da ste bili član radne grupe koja se bavila normativnim pravom. U svakom slučaju, obojici vam zaista hvala na odvojenom vremenu, na sjajnom znanju koju ste pokazali i vidimo se svakako u sljedećoj emisiji. Znate, retko imati voditelja kome je i struka bliska onoj temi koju vodi. Onda je vama lako ovo da vodite i onda ovo sve ima smisla i onda smo mi, ja se nadam, gledaocima dali odgovore na ona pitanja koje njih mnogo zanimaju. I onda je ova emisija i postigla nekakav svoj cilj. Baš me zanima, vi obično merite i gledanost i tako koliko izvelo. Interesuju mi reakcije gledalca. Propali smo da im pomognemo. Ako bude manje saobraćajnih nezgoda, uspeli smo. Da, bar 0,01% bude manje. Hvala vam puno još jednom što ste večeras bili moji gosti. Hvala, dragi gledalci, i vama. Vidimo se već sledećeg ponedeljka u isto vreme na našoj televiziji. Naša tema biće bludne radnje, a naš gost u studiju advokat Toma Fila. Prijetno.